Gospodin direktore, čekajući početak konkretnih radova kada je u pitanju KFE projekat, do sada je mnogo toga urađeno, međutim, sam taj projekat, osim što će doneti mnogo koristi kada su u pitanju one konkretne aktivnosti koje su planirane tokom projekta, očigledno da će stići još po nešto što može da bude veoma značajno za osavremenjivanje rada ove kuće koja inače zauzima značajno mesto upravo po svim tim detaljima. Upravo ste, znači, ovih dana razgovaramo o nečemu što nije najbitnije u programu KFE-a. Govorimo o tri programa čija je vrednost 3 miliona evra, ali pored toga ima još mnogo nekih benefita, čini mi se, sasvim dobrih po javno preuzeće koje učestvuje u ovom programu. Koristi koje će doneti KFE. Da, upravo tako. Znači, u ovom slučaju radi se o poslovnom softveru, integralnom sistemu koji prati poslovanje firme, naravno ono uhvata svaki segment života ovog javnog preduzeća. I ono što je veoma interesantno, to je naravno donacija, to je nama Pirotićancima jako važno, znači donacija, a procenjuje se da je vrednost ovog softvera nekde oko 3 miliona dinara, znači nije ni mala suma. To će nama svakako pomoći, pogotovo menadžmentu u donošenju odluka, znači mnoge stvari mi imamo sada, ali nisu integrisane, nisu pod jednim softverom. Već veoma često moramo da gubimo vreme da sabiramo, oduzimamo da bi dobili neke podatke. Ovaj sistem će nam omogućiti da u svakom trenutku imamo brze poslovne podatke, da u svakom trenutku znamo stanje, kakvo je stanje u poslovanju javnog preduzeća, kakva je naplata, kakvo je stanje sa tužbama, sa isključenjima. Znači, jedan celovit sistem koji će svakako pomoći da još bolje i brže, nadam se, radimo. Ja sada govorim o ovom softveru, jer je to aktivno ovih dana, znači, mi smo imali priliku da vidimo jedan softver, naravno danas će biti još jedna prezentacija i u prilici smo čak i da biramo softver koji nam odgovara. Pored ovoga ja očekujem da dobijemo i softver za GIS, geografski informacioni sistem, to je nešto što je opština već pokrenula, ali nije dovoljno da samo opština to radi, sva javna preduzeća, kako opštinska, tako i republička, morala bi da imaju geografski informacioni sistem. Kada tu priču uklopimo, tek onda će biti jedna potpuna korist za grad, ali i za sve korisnike ovog sistema. Tako da evo, kažem, pored tih nekih napora da krenemo sa radovima oko programa KFE-a, usput dobijemo još po nešto što čini mi se i tekako važno za poslovanje jednog javnog preduzeća. Samo da razumeju naši gledoci, vi to dobijate iz projekta kao donaciju. Da, da, upravo tako, znači ovo je donacija, ona čak i nije vezana za onih 900.000 donacije koja se odnosi na materijal vodovodni ili kanalizacioni, znači ovo je nešto što je, ajde da nazovemo to ekstra donacija, donacija van svega onoga što već dobijemo. I samo kratko da kažemo, evo ga novembar kreće, kako će dalja dinamika biti kada je u pitanju realizacije samog projekta i kada očekujemo da krenu i konkretni radovi na terenu? U kojoj ste fazi u ovom trenutku? U ovom trenutku, znači, ono što je najvažnije je proces javne nabavke ili tendera je već pokrenut. U medijima, koliko ja znam, u politici je već objavljen oglas. Znači, mesec dana traje oglašavanje, potom izbor, opet imate nekih mjesec dana pravo žalbe. Znači, očekujemo negde do januara, februara da se završi proces izbora kako za dobavljače materijala, tako i za izvođače radova. Znači, to su dva odvojena tendera i u aprilu mjesecu se napokon kreće s radovima. To je sada konačno i mislim da će se držati ove dinamike svi, nema razloga da ne bude tako. Usaglasili smo se, znači svi ovi gradovi koji učestvuju u ovom programu, usaglasili smo se oko tenderske dokumentacije i očekujemo da april bude mjesec kada ćemo krenuti na terenu i sa radovima. Tender raspisuje i vodi sve poslove oko tendera, finansijera, je li tako? Tender vodi konsultantska firma Setek u ime KFE-a. A naravno u radu te komisije ili Seteka učestvuju i predstavnici javnih preduzeća. Upravo zato kažem, tu smo imali problema oko usaglašavanja teksta tendera. Nije bilo saglasnosti između svih učesnika u ovom poslu i tu smo isto izgubili dosta vremena, ali evo kažem, napokon se krenulo s mrtve tačke i ja se nadam da neće više biti nikakvih dodatnih odlaganja. Dakle, od aprila konkretno u radove? Od aprila ono što čekamo dugo, dugo, znači napokon bi trebalo da se krene s radovima, to je poenta čitave ove priče. Ja sam zato možda svi mi malo podcenjujemo i ovo o čemu smo sada govorili, i softvere i mnoge programe, i vratno će biti još nekih dodatnih programa koje ćemo dobiti.
Sve to vredi, ali napokon želimo da krenemo da radimo, znači postoji spisak ulica, nekih između 7 i 10 km vodovodne mreže, to će biti prvi projekat koji se kreće u aprilu i što je veoma važno, rok za izvođenje je veoma kratak, u roku od 3 meseca prvih 4 km moraju da se uradimo.